nego ćeš ti da se izvlačiš na najbedniji način, da dobiješ 24 sata, da kažeš, dok se ovaj sad čovjek sljedeći put ne javi i kaže, je, čekajte, ljudi, imam rešenje, kako mislite, traje proces kad imamo sudsku presudu i tako dalje. Znači, ti ćeš u toj situaciji da se izmigoljiš za taj sekund. I to je ministarstvo, to su ministarstva kod nas, to su institucije koje postoje kod nas. To je... Ali ne sve institucije, znači, sud je doneo odluku. Ovde mislim da je vrlo važno da razlikujemo, razgovarali smo i o tome po nekim drugim pitanjima. Mislim da je ovde važno da razgraničimo kad kažeš to su institucije. Znaš, da zamislimo sebe u situaciji kada sud odlučuje o mojim pravima, uopšte ne odlučuje o mojim pravima, nego da se o mojim pravima odlučuje po spoljnopolitičkim pitanjima ili možda i po korupciji, možda su legle i neke pare, ja to ne znam, ali da pretpostavimo da jesu, čak i ako nisu, neke druge spoljnopolitičke mahinacije su tu, da to što je sud odlučio o njegovim pravima i zaštitio njegova prava jer je tako po zakonu, neko može da dođe i da ispravi i da kaže, pa ne, jer zapravo spoljnopolitički interes zemlje je, to je, na primjer, razlikuje se naravno po razmerama tragedije, po samog čoveka, mislim, ne mislim da umanjujem, ali zaista ljudi treba da pogledaju to njegovo lice u stanju u kojem je sada i da zamisle da je to njihovo lice u situaciji u kojoj sud ne sudi po zakonu, nego se odlučuje po, na primjer, spoljnopolitičkim prioritetima. Ili, na primjer, kada sud kaže ja ću sada vama nekim oštećenim radnicima da dosudim toliko i toliko neke mizerne odštete zato što budžet nema više. Što se događa? To su presude koje se donose u našoj zemlji. Da se kaže, pošto nema, onda odredit ću vam toliko i onda sud nije neko ko štiti zakon i nije neko ko štiti pravo, nego je neko ko razmišlja o tome koliko država ima ili nema para. To, mislim, bukvalno takve sudske odluke postoje. Tako da, samo da razmišljamo o tome u smislu koliko je važno da zaista sud može nezavisno da donese odluku o tome šta jeste po zakonu i da nas zaštiti i da ta odluka zaista ima nekog smisla, a ne da završi tako da pa nema veze šta je sud odlučio, znate, mi imamo svoje spoljnopolitičke prioritete. I to isto da nemamo zabludu da je to samo zato što se događa nekom stranom građaninu druge zemlje, koji isto ima svoja prava po zakonima, bez obzira što nije naš državljan, i da se nama neće desiti zato što mi smo svoji na svome u svojoj državi. Dakle, principijelno to jeste jako opasno, da to činjenica da na taj način posmatramo sud kao nešto što bi zapravo bilo bolje da je pod političkom kontrolom većom, kao što se često kod nas razmišlja, i da onda zapravo da nam nije dobro da sud bude previše nezavistan. Ovde je sud doneo odluku, kao i u brojnim drugim situacijama. Sudovi u Srbiji znaju da smognu snage da štite zakon i da štite prava i da štite ono što piše. Ovde pričamo o drugoj situaciji, da institucije koje su primile pare, da pretpostavimo, ili da pretpostavimo, ajde, nemoj sad da nas neko juri, da zamislimo da je to tako što bi tako, je moglo, znači, što ne bi moglo da se desi, pošto prosto ne možemo da se dosetimo nijedne druge. Ideologija nije, znači to znamo da. Sigurno, dakle, ja bi se sad tu malo, ajde, kad već smo rekli da ćemo malo ovo odužiti, ja se tu ne bih složio sa tobom, iz više razloga. Dakle, prvo mislim da ja kao anarhista naravno imam problem sa sudovima kao takvima. Ali ako gledamo iz perspektive levice, ja mislim da je ideja podela vlasti potpuno promašena. Dakle, ako levica dođe na vlast, ima svoju ideologiju, naravno da sudovi moraju da budu pod kontrolom te levice. Šta znači nezavisni sud? Zamislimo sud koji odluči da nije u redu da se kolektivizuje fabrika. Sud sprovodi zakon. Sud je uvek pod kontrolom ideologije samom činjenicom da ne donosi zakon nego ga sprovodi. Znači, zakon je već donet u parlamentu.
sud je odlučio da li je nešto po zakonu ili nije po zakonu. Sud svejedno ne može da donese odluku suprotnu ideologiji koja je upisana u zakon, ali može, kad bih teo. Ali kako može? Sama prezumcija nezavisnog sudstva to baš podrazumeva. Da je u pitanju sudijska procena. I on može da, sudija je slobodan da interpretira stvari ovako ili onako iz zakona. To nije stvar, kako bih rekao, to pa onda vodi računa kako ali, pišeš zakone. Mislim, pazi, evo ja u ovom konkretnom slučaju, ja generalno kao anarhista smatram da sudovi, da njih treba vršiti pritisak od ozdo. I da je to jedini način na koji mi možemo da dobijemo nešto je time što im pretimo, time što se boje, što se plaše radnika i što će onda u strahu od toga da donesu ovako ili onako presudu koja ima nekog smisla. U ovom konkretnom slučaju, na primer, ću primetiti, to nije nešto što smo, o čemu smo pričali, jer smo hteli da ostavimo temu Eđevita kao posebnu stvar u jednom trenutku, ali presuda o njegovom neizručenju Turskoj je doneta dve nedelje ili nedelju dana nakon što je Turska odlučila da šalje barjaktare dronove Kosovu. I kada je izbio ogroman skandal oko toga. Dobro. Ja sad naravno ne mogu da kažem da je to, nemam nikakve dokaze da li je to direktno povezano ili nije, ali uopšte me ne bi čudilo da je Eđevit samo jedna karta za potkurisirivanje odnosa Srbije i Turske i da je i ta odluka da se zaštiti njegovo pravo samo posledica neke druge geopolitičke igre. Da to nije stvar snage suda koji sam dođe i kaže, pa evo u redu je, nećemo dati, jel, mislim, za taj jedan primjer... Dobro, kako da ti kažem, to je sad pretpostavka koja... Znači, mi nemamo nikakav, ali čak i da uzmemo da je to bilo tako, za taj jedan slučaj gde je sud zaista stao na stranu nekoga koji je slabiji, koji je izložen pritisku, čija su prava ugrožena, možemo da nađemo hiljade primjera gde to nije urađeno. Zar ne? Sam si bio tu kada je procenjivano da li C market ima monopol, da li je i tako dalje i tako dalje, kad su mali akcionari na milijardu jedan način sudski, i ja mislim da toga imamo, ali dobro, opet kažem, možda smo sad previše otišli, ajmo da nikad nećemo završiti ovo, i to je svakako tema o kojoj možemo da diskutujemo, jer generalno mislim da je ta liberalna ideja podela vlasti, da nije u korelaciji sa, ne govorim sad samo iz perspektive anarhiste koji generalno ima problem sa pravnim sistemom kao takvim, razumem, nego generalno mislim da za antikapitaliste i levičare, bez obzira na to da, koja tradicija je u pitanju levice, treba da vidimo, da razmislimo vrlo ozbiljno o tome da li je koncept podele vlasti zapravo neka vrsta buržojske podvale. Ja ću samo reći da mislim da apsolutno nije, jer kao, već sam rekao, odgovor na ono pitanje je, onda vodi računa kako pišeš zakone. Jednom kad ih napišeš, ne može onaj koji ih je pisao da istovremeno bude odgovoran za odlučivanje po tom zakonu u pojedinačnom slučaju. To je ono što je opasna koncentracija moći. U tom smislu mislim da mehanizam podele vlasti apsolutno treba da se ugradi u socijalistički poredak, a ne da kažemo, ma to je bez veze, to je buržoaska kjerfeka. Znači, ali koncentracija moći, u čemu je problem? Znači, kako bih rekao, to bi nekako deluje kao neka anarhistička kritika, a znam da ne nastupaš iz anarhističke pozicije. Šta je problem u koncentraciji moći za nekoga ko je levičar antikapitalista? Zar nije logično da ako imaš grupaciju, partiju, koja želi da sprovede socijalizam, korenitu promenu društva, antikapitalističku promenu društva i tako dalje, zar nije najlogičnije da tu bude koncentrica na sva moć? Šta je problem u toj koncentraciji moći? Ja govorim o koncentraciji moći u rukama ljudi koji o tome odlučuju, ne, ja mislim, pretpostavljam da je... Ne, jasno mi, ali ja mislim da, dakle, tu postoji određeni nivo... kako bih rekao, liberalne ideologije koje je nama reprezentovan kao nešto što je normalno. Znači, pitanje koncentracije moći je problem samo ukoliko tu moć imaju buržuji. Dakle, pitanje koncentracije nije moći, nije problem ako je imaju radnici. Radnici treba da koncentrišu svu moć. Ne treba da imaju moć, valjda i buržuji. Mislim, ali dobro, dakle, jasno je da ni u socijalističkoj državi zakone ne donose radnici neposredno. To je druga stvar. Znači, mi pričamo o predstavničkom telu koje je, mislim, sviđalo se to nama ili ne, ipak jedna struktura koja traži svoje.
Okay, na kraju vlade. Ti govoriš o strukturalnom znači, smislu, misliš da, tipa parlament ili nešto tog tipa, dakle, okej. Okay. Otvorena tema, pa ćemo svakako diskutovati o tome. I da onda to, ako onda prosto samo vodi računa kakve zakone pišeš. Pojedinačne odluke po tome što si pisao, nije pametno da donosi onaj isti koji, znači to kao jedinstvo moći prosto, mislim da nekako, čudno mi je da ovoliko polemišemo oko nečega što mi se čini kao potpuno zdravorazumska stvar. Nije dobra tolika koncentracija moći rukama nekoga, a onda, da, naravno da sud neće moći da uvodi kapitalizam ako sudi po zakonima koje je doneo socijalistički parlament. Potpuno mi je... Samo vodi računa kako ih pišeš. Ja potpuno, ali ja te onda pitam zašto nisi anarhista. Razumeš, jer ta argumentacija, ja se potpuno slažem s tobom, koncentracija moći u instituciji, znači kad ne govorimo sad na apstraktnom nivou koncentracija moći radničke i kontraradničke klase, nego govorimo o strukturama koje koncentrišu tu moć. Tako je. Zar onda nije logično da imamo strukture koje ne mogu da koncentrišu moć? Zar onda nije logično da nemamo hijerarhijske strukture? Ali podela vlasti tome služi. Ne. Podela vlasti, ali ne, ali da... to su onda samo različite strukture koje imaju određenu količinu moći. Zar nije logičnije onda da napravimo strukturu tako da nema strukture koja ima tu vrstu, koja nema hijerarhijski odnos, koja nema poziciju moći. Zato što ti ne dovodiš u pitanje, ako se ja razumijem, ti ne dovodiš u pitanje činjenicu da radnička klasa treba da ima svu moć u društvu. Da. Jel tako? Dakle, to je nešto oko čega se slažemo. Razgovaramo znači, kako se to strukturira. Kako se to operacionalizuje, jel tako? Da. Dakle, pošto vidiš problem u koncentraciji moći, ja iz te, tu perspektivu posmatram kao neku vrstu uvodnog razumevanja zbog čega sam ja anarhista. Baš zato što vidim taj problem, onda ne mislim da je rešenje u tome da podelimo malo moći jednima malo drugima pa da se oni međusobno naganjaju, nego da mi stvorimo sistem i institucije koje nemaju tu vrstu moći. O tome bi... Ali to je, kažem, ajde, dakle, suviše smo digresirali. Da. Čisto, ajde, imamo IHH i nadam se vremena, napravit ćemo još gomile podcasta, pa ćemo diskutovati o svemu tomu. A na ovo ćemo se vjerojatno često vraćati. A na nesrećog jedinita, dakle, svako na... E...